Mislim da smo zaboravili važnu stvar, kao snimili smo ceo podcast i pričamo o trendovima iz 2017. godine i ne pomenemo Orfistin podcast. Brate, znači, to je baš bilo dobro. Mislim, pa globalni fenomen, čini mi se da smo imali preko 60 subscribera, pobedili smo u ovoj godini. Jedino ona 2 dislajka što smo dobili, to neću oprostiti, znači tu me dirao, ne znam, plaki. Biće bolje u sledećoj godini. Valjda će više da nas gledaju ljudi. Moram uzem jedan peppermint. Hit it! And when we rock up on the mic, we rock the mic. Dobrodošli u 8. epizodu podcasta Orfisting. Ova epizoda je posebna po tome što će biti novogodišnji specijal i u njoj ćemo diskutovati o trendovima i događajima koji su obeležili 2017. godinu. Prijatelji ove emisije su Peppermint bombone. Ovo je drugi put da pominjemo Paraćinkin proizvod, tako da nam je Paraćinka posebno na srcu. I eto, vidite, imamo i novogodišnju dekoraciju, tako da nam fali još samo brade Deda Mraza. Mislili smo da počnemo... Sve ostale uslove smo ispunili. Imamo irvase, imamo sanke, imamo poklone. I imamo novogodišnju rasvetu. S obzirom na to da je ovo emisija koja je kao novogodišnji specijal, koji je poranio jer Nova godina nije baš da je sledeće srede, to je sad u sredu, tako da mi ćemo da poranimo sa specijalom kao što je poranila i novogodišnja rasveta. Da mi smo ovo snimili u junu. Kad je došla ova rasveta. Pa okačili su oni, ako su skidali uopšte, ja ne mogu ni da se setim. Ono tipa skinu u maju, a okače u kraju avgusta. To je definitivno jedna od stvari koja je obeležila ovu godinu, novogodišnja rasveta koja je svake godine sve ranije, sad je mislim bilo u septembru. Septembra ili oktobra, tako? Tako nešto. I vrhunac je sa ovom 83.000 eura teškom jelkom. Taj deo nisam ispratio skroz do kraja, šta je to? Genijalština, mislim. Pa sad ono kao neka politička tema, valjda uvijek postoje neki tenderi kada se pravi novogodišnja rasveta, da se prijave filme, a ovo je valjda postavljeno pre nego što je taj tender uopšte završen i onda je izašla informacija da je to 83.000 eura košta uopšte ta jelka, što je, da, sumanuto. Jeste ona ogromna i onda su poredili Rockefellerova jelka koliko košta i ovo je skuplje i ono kao in your face. Ona je njurška, ona u Central Parku. Tako da, eto, otprilike toliko možemo, ipak da imamo veliku jelku u Beogradu. Između ostalog pojavio se još jedan simbol Beograda, ono Belgrade natpis na trgu Nikole Pašića. Ja ne znam da ste to videli, to je baš najsvežija informacija. A zašto su crvena samo jedno slovo, dva? A si vidio kako izgleda u Amsterdamu? To je bilo hejtova dosta na Twitteru. Zato što je ono I am Amsterdam, pa su crvena slova i A i M, i sad je preuzeo Belgrade natpisi su B i E, samo... To je kao mi smo ovce, pa B. I to je bio upravo komentar na Twitteru, ja ne znam odakle, meni je to... Meni asocijacija, neko ima ono, to je poljska zastava, malezijska zastava, zašto nije u bojama Srbije. Ono što je moj najveći problem s natpisom je, iz kog Google mislite ljudi da je to čitljivo? Jer kada dolaziš iz pravca Skupštine i prelaziš ulicu, tada vidiš... To se nalazi tamo na onom uglu kod Pašićevog trga. Da, ali tamo gde je fontana. I što znači, ako dolaziš iz pravca Terazija, tamo prođeš pored Meka i kreneš, ti vidiš zapravo kablove. Kada dolaziš iz pravca ovog parka, kako se zove, to nije Pionirski... Isto ne vidiš, jedino od Skupštine kad prelaziš u ulicu možeš da vidiš, kad dolaziš iz Bezistana, od doma sindikata, isto ne vidiš, ali kao dobro. Ja nemam ništa protiv da to postoji, mora se nađe bolja lokacija, tu svaki veći grad, turistički centar ima, i ono, ljudi vole se slikaju kod tih natpisa, tako da ne znam samo lokacija. Pa meni je to i okej, mislim, logično je kao Be Belgrade, mislim, ja mislim da su se ljudi žalili kao zato što je Be Belgrade. Nisam uopšte smišljeno. Pa zato što je besmisleno, kao Be Belgrade. Što da radiš na engleskom. Bilo je kao... Biti ili ne biti. Belgrade. Bivstvovanje, tu bivstvovanje. Žalili su se da je kao fora plagiranje Amsterdama, a u Amsterdamu je to I am
a u stvari je I Amsterdam. Da. I onda kao eto plagiramo Amsterdam i onda niko ne razume foru i kao pa mislim L-grade ne znači ništa, pa ne znači ni Sterdam. Mislim... Meni taj deo uopšte ne smeta, ja imam baš problem sa ovim i bilo je dosta priče, pa uopšte ova rasveta nije jedina tema, negde ove godine su baš dosta radili u gradu i onda je najviše komentara ove godine upravo izazvala, ne znam, fontana na Slaviji, sređivanje ove trase, autokomanda, Rooseveltova i Slavija, zato što mislim to je... Pa da, ključno mesta koja su raskopali. I onda je bio i Brankov most, jedno za... Je li dalje? Ili su završili? Mislim da je to... I kada pogledaš, to je dobra stvar zato što se radi na nečemu što je, eto, ključna tačka i treba da se sredi. I slažem se sa onim da treba da ti bude malo lošije, da bi ti bilo bolje, u smislu kao mora ipak da se uloži neki, mora prođe neko vreme. Čak se slažem i sa onim se... Jer ja koliko vidim uvek su samo još veće gužve na tim deonicama koje su kao popravljene. A znaš, asfalt je užasan. Ako u sledeće 3 godine ovaj asfalt potraje i ono bude pristojan, onda je dobra odluka. Znaš, uopšte se sad ne postavljam iz ugla ni opozicije ni vlasti, nego radi se na nečemu u Beogradu. Moj problem je što vrlo često ono što se uradi meni bude užasno. Pa da. Ne znam da li imate taj utisak. Unazad 20 godina ono što se priča, znaš, radit ćemo na metrou, radit ćemo na proširivanju pešačke zone, radit ćemo na novom mostu, radit ćemo na, ne znam, 1000 nekih stvari, moramo da rešimo problem Slavije. Bož, pa kao rešenje problem Slavije nije. Postavljena je fontana koja je kao skupa, ali ti dalje tamo imaš gužvu, pešaci ne poštaju... Pa ne, pešaci ne prolaze ispod. Ti nisi rešio gužvu kuda pešaci prelaze ulicu. Da. I ja, pa mislim, meni je kancelarija tamo blizu i onda sam svaki dan na Slaviji i to mi je bio baš veliki problem, recimo, jer kada su sad završili, sve je redovno išlo, samo dvojka nije stajala, to jest nijedan od tramvaja nije stajao tu na Slaviji, nego je dvojka, recimo, kad prolazi, ona stane dole na Železničkoj pa stane gore kod pravnog fakulteta. I onda, ono, znaš, mislim, niti je ta neka osnovna funkcionalno zadovoljena, a s druge strane, mislim, baš ono u kritičnom trenutku su krenuli ti radovi jer dolazi zima. I znaš, ono, i čini mi se da je sad... A dobro, to je od maja do kraja oktobra, malo je kasnilo, sredina novembra, ali to je bilo nešto protiv. Pa da, ali mislim, ono, znaš, kao sve nekako na brzinu to se gleda da se to završi pre nego što dođe zima i naravno, mislim, ta brzina onda dovodi verovatno i do smanjenja kvaliteta, ali postoji ta cela čudna, ne znam je da je to neka pasarela ili kao neki plato na kome će se ljudi, ne znam šta... Skupljati da gledaju fontanu. Tačno. A jeste obratili? Jel da, je to? Da, pretpostavljam nešto će tu da bude, dole će biti parking. To bi čak bilo korisno, u Beogradu definitivno treba više parkinga. Nisam vozač, ali stvarno je ono ruglo gde se sve parkiraju. Nisam vozač, ali mogu da se parkiram. Kao pravimo majice. A ima nešto od radova ovogodišnjih da vam je okej i nešto da vam je obeležilo kao loš? Pa ja nisam toliko ni primećivo, iskreno, ja ono kao provincijalac, ja volim opićen BG, jer nekako, eto, to praznično raspoloženje te na neki način, ne znam, podigne malo i eto. Terate da trošiš više. Dobro, to je i poenta, jer turistički centar treba da bude, treba da dođu stranci, treba da ostave oni svoje pare ovde, jer Zagreb nas šije, zato samo tako. Njihov advent je najveći advent, valjda proglašen za najbolji u Evropi i, ne znam, drugarica je bila tamo, kaže ti na svakom ćošku imaš gde da ostaviš novac. I Beograd kao centar Balkana, što je bio unazad koliko godina, bi trebalo da ima tu vrstu sadržaja. I slažem se, treba se uloži u tu vrstu sadržaja, naravno ne jelka od 83.000 € ali nešto što će da privuče. Ko je to tačno jelka? A nalazi se na trgu. A na trgu baš? Pa u Knezu. Ja uopšte to nisam ni znao. Pa vidjet ćeš, nova je priča. A to je sad kao postavljeno sad skoro? Aha, okej. Znaš, ali mislim da je potrebno to kao da se uloži da bi ti se nešto vratilo i sad imaš i gomilu otvorenih hotela, novih hostela, prosto kako ti misliš da privučeš ljude. Da, dosta. Ali ima nešto kao, tebi to pozitivno, znači sviđaju ukrasi. Meni je zanimljiva fora za ukrase, oni ukrasi 5 do 12. Ste videli te ukrase? One satove na kojima je 5 do 12. I to je kao simbol, valjda kao novogodišnje noći, valjda, ne razumem. U septembru. Ali koliko ja znam, taj simbol provlači se i kroz filmove i kroz serije, to simbolizuje hladni rat, koliko ja znam.
a to je onaj američko-ruski sukob. Znaš, kao nuklearna katastrofa može da se desi, ljudi osvestite se 5 do 12. Ima, ja mislim, i u Watchmen, u seriji, u filmu. Da. Cela priča oko toga kao... A da. Znaš na što mislim? Ono, mislim, kada se prikazuje to kao 5 do 12 je do nuklearne katastrofe, jer će Rusija lansirati nuklearku na Ameriku, Amerika na Rusiju i to će biti kraj tog čovečanstva. I ja svaki put kad vidim taj ukras, ja pomislim na to. Pa sad ima smisla kad pogledaš nekako, ipak smo mi Srbija i 5 do 12 nekako, to je to polje gde treba da bude. Tako da taj ukras mi je okej. Razmišljajte o subverziji, o uticaju beogradskih ukrasa uopšte, da. Pa dobro, mislim, sad smo ono baš kritički se okrenuli ka ovome što je aktivno, ali... Ajde se sviđa što su proširili pešačku zonu, recimo? Pa ja nisam vidio potrebe uopšte da se širi. A gde je bilo to? To što je veliki grad, Beograd, da bi ti imao samo Knez Mihajlovu, koja se nastavlja prolaziš, ideš ka Kalemegdanu i dalje. Ideja je neka od uvek bila da Terazije cele, do Slavije, pa verovatno i do Karađorđevog parka, to bude jedna velika pešačka zona, pešačka ulica, eventualno da prolazi samo tramvaj, a da izmestiš saobraćaj sa strane. Meni je to logično, ja bih volao recimo, zato što je bio plan da se zatvori ceo taj deo valjda oko Studentskog parka. Isto, da. I da se taj saobraćaj preusmeri skroz dole. Da ide ovamo prema dole do Dunavske ulice i da zaobilazi skroz taj deo jer je tu blizu i GSP. Pa praktično da tu oko GSP-a se pravi ta neka nova okretnica za sve ove trolejbuse. To bi mi čak bilo i logično, mislim, ali opet... A zašto? Zašto je logično, mislim, šta će ti tu oko parka? Pa zato što je to centar grada, stari grad... Trebalo bi da možeš da tu šetaš, zašto bi ti bilo zagušeno saobraćaj? Da, ali ti imaš ogroman Kalemegdan, razumeš, jer otvara se put od Knjeza Kalemegdana. Kalemegdan je tvrđava, to nije šetalište. To bi u drugim zemljama verovatno bilo ograđeno i naplaćivao bi se ulaz. Nije da glasam za to, ali kao isto tako i studentski park je ograđen i sad ga zatvaraju u 12, to je priča, mislim, u Beču su ti svi parkovi u 8 sati zaključani. Pa njima su sve prodavnice u 8 sati zaključene. Ajde pričamo o šetalištu, ulicama gde postoje nekakvi butici, gde ti možeš isto i da Meni bi bilo logično, recimo, da se taj deo koji je onako Knez Mihajlova, da se proširi još možda na Studentski park i taj deo do trga. Mislim, ne znam sad baš da li može da se zatvara sve skroz do Slavije, ali bar taj centralni deo oko trga, znači da počinje kod Studentskog parka i do trga, da tu jednostavno, kao što sad ja mislim da samo taksisti i trolejbusi mogu da prolaze, da se samo trolejbusi preusmere negde drugdje i da to jednostavno bude ta baš kao malo šira pešačka zona i da se na neki način iskoristi. Mislim, imalo bi mi to neke logike. Da, meni je besmislena lokacija zbog toga što ti nemaš nešto ono što ti je kao eye candy ili zanimljivo za videti tu kod parka i onda taj deo mi je nekako... Ali gradi se. To ne se radi što ti sada nemaš zato što ljudi tu da ne prolaze. Šta se gradi? Ti bi onda i na Terazijama imao drugu vrstu lokala. U zavisnosti od toga, ti je pešačka zona, ti praviš. Tebi je Knez Mihajlova, ono, utrkivanje je, ko će tu, ne znam, kada da postavi lokal, do pojave tržnih centara. Da. To mi je neko... Ma da i oni tržni centri koji su sada završili, koji se, možda pre par meseci se otvorio. Kada se otvorio? Ima, u septembru. Ima već par meseci. Da. I ja sam otišao tamo i to je prosto... A drugo što je staklurija, koja se nalazi pored gradske biblioteke, kod nas ne postoji nikakva planska gradnja, ljudi kad vide kao, aha, klasicizam, secesija, komunistička gradnja, kao savremena staklurija, ideš dalje, a sve je poređeno, ako jedan drugi, jedan dva sprata, jedan dve, i tu u sred centra, tako da... Načička, Ne znam, meni je to izgledalo kao da će svakog trenutka, ono uvek je bilo vreme gradnje, kao da će svakog trenutka ta zgrada da ustane onako na 4 mehaničke noge i da očeta, odatle. Znaš, skroz ima taj... Kako ja odlazim. Ovdje ja u Beč. Ne cene me dobro. Meni se sviđalo što su postavili jednu od rednih stvari koja mi se dopada skoro, kako se... Oni kao stubovi na kojima je mapa grada. Aha, i to nije loša stvar. Znaš koliko puta sam vidio dole kod Brankovog mosta na Zelenjaku, jer su one uličice nizbrdo, kao nisi siguran koja je koja, a tu ima gomila hostela, stranci redovno tu zabodu sa kartama i kao nisu sigurni kuda dalje. I vidio sam baš na tim problematičnim lokacijama, jer ti bi to rešio i da staviš samo na autobuskim stanicama.
u okviru onog stakla, da ubaciš mapu i da ono stoji kao ti se nalaziš ovde. Mislim da je to dosta korisno i da nije loša ideja. Ima i ovde, to mi je baš bilo onako i novo i čudno, baš tu na uglu Francuske Dušanove, su stavili tu jedan od tih znakova, što nije sad baš kao uži centar, nego ajde malo udaljenije, ali kao znaš, mi se zanimljivo, mislim da postoji i na tom mestu. Ja razmišljam isto sad da pokrenem peticiju na Karaburm isto. Jer to je sad, imamo tržni centar, imamo 3 pošte. 5 osnovnih škola. I bile otvaranje ovih kontejnera. Pa dobro, ajde kao... Mislim, uhvatili smo se ovih šta se dešava u BG-u, ali ajde pogledamo nešto malo šire u Srbiji, na primjer, ti bi Maska možda mogao da kažeš nešto o sportu, pošto ono, pistola jasno. Da, vidiš, zanimljiva stvar koja se desila u sportu, ne znam koliko vi pratite, je što je fudbal isplivao posle x godina. I to ne samo ovo što svi znaju za svetsko prvenstvo, što smo se plasirali posle 2 koje smo propustili, jer uvek se svi najviše lože na fudbal, fudbal je sport broj 1, najviše ga pratiš, ali nisi toliko dobar u tom sportu i onda se nervira što su Hrvati odlični unazad 10 godina i sad smo uspeli da se plasiramo i nekako nam je sve išlo na ruku. Jesu se plasirali Hrvati? Jesu, ali kroz Baraš kao. Ali ono što je zanimljivo, što plasirali smo se, ali znaš kada osjećaš kao ovo je godina fudbala, moralo je, jer svi rezultati ti idu na ruku i ti shvataš da ovo nije u tvojim rukama jednostavno, znaš kako se odvija. Dolazio je Arsenal, mislim, to je isto velika stvar. To nije vezano za reprezentacije, ali otprilike ovo, jer evo sad Zvezda i Partizan su dočekali proleće u tom, to ti objasnim, drugi rang takmičenja posle Lige šampiona, Liga UEFA, ali dobro, otprilike tako ti je naš fudbal. Ali smo prošli dalje grupu, prezimili, to je mnogo neobično, nije se desilo, htio sam da kažem unazad koliko godina, u stvari nikad, da je jedan i drugi tim. Tako da definitivno godina fudbala i, šta je važna stvar, nije godina tenisa i najviše natpisa i ovih zezatorskih je bilo kao kako se sa Đokovića prešlo na Jokića. Jer, kao, Đoković ovu godinu pola je pauzirao, pola je beležio loše rezultate i kako svi oni koji su pratili Đokovića odjednom kao nego si vidio Jokić što kida u Denveru, pošto je Jokić, naš košarkaš koji je isplivao, otišao tamo kao jako mlad, draftovan, pojavio se u toj ekipi i sada je već prvo lice franšize. I pošto se to igra na svaki drugi dan neka utakmica, tebi izlaze i njegov skor, kao njegova statistika i onda se mi ložimo, naravno, kao imamo najboljeg igrača preko, pa se sad otišli, ne znam, Teodosić, otišao Bogdanović, basketaši drugo mesto osvojili na svetskom prvenstvu. A dobro, ali to je baš bilo onako, s obzirom da su došli sa ekipom koja je baš nešto oslabljena bila i nije se toliko očekivalo, je li tako? Pa mi očekujemo uvek dosta od basketa, otišli smo sa realno B ekipom jer su otkazali neki su bili povređeni i onda kao super je što si zabeležio tu srebrnu medalju, ali s obzirom na to da su u finalu bili Slovenci, a ne nekakvi Španci koji su bili projektovani, očekivo si možda i taj još jedan korak, ali su Slovenci skroz zasluženo osvojili to zlato. Treba se setiti odbojkašica koje su rasturile, znači osvojile su, da je to svetsko ili evropsko, ja sad mešam te stvari, uvijek ima tih takmičenja, ali su tako furiozno, sve su dobile 3-0, izgubile su 2 ili 3 seta za celo takmičenje i naravno to se ne proprati medijski toliko. Otprilike ono što se ja sećam od nekih uspeha, od ovih kolektivnih sportova, recimo da je to to. Dobro, ali baš medijski bio ispraćen je taj odlazak posle u NBA i ovog Bogdanovića, ali tako? Da. I Teodosić, mislim, koji je otišao posle toliko godina čekanja, da. Svi se pitaju može li on da igra, ima li dovoljno brzine, može li da igra odbranu, znaš. Pistola, najavio sam te kao neko ko ne zna o sportu, znači ne vidim. To bi značilo da ja pričam ceo podcast, kao ja... Hoću ja sad da najavim neku temu u kojoj ja ne znam ništa da kažem. A Pistola je Android, onda se on poveže na Google. Kad sam već kod tog androidskog dela, meni je to bilo zbunilo, tad sam i morao da se raspitujem, zato što dok sam radio taj community management za ove veće brendove, počeli su da se pojavljaju oni hashtagovi, valjda Jokić NBA vote. Sam bio se znao kao što vam stavljaju svi to i to je valjda bila fora da se pojavi što više toga jer bi on onda dobio da bi prošao na ostaru utakmicu i to se na kraju nije desilo. Pa nije, zato što je on odigrao recimo
prvih 15 utakmica ga nije bilo, a glasa se do decembra, recimo januara, i onda je ostala utakmica, to je trećina sezone ili ne znam, skoro. A on je, recimo, posle tih 15 krenuo da kida. Tako da nije se odmah nametno. Recimo, ove sezone, vidjet ćemo, moglo bi da se desi da izglasaju. Da, pa dobro, zato što je već sad i među njima tamo poznat, ne samo kod nas. To je glavna stvar, zato što klub se okrenuo prema njemu. Znaš kako ti, Lugi, to u NBA-u, baš je napravljeno biznis model, ne hoće sad da skrate utakmice, traju 2,5 sata jer ima gomila time-outa i onda neće ljudi da gledaju to. Hoće gledati nešto, traje sat i po 2. A dobro, šta je, njima još traje 12 minuta četvrtina. Da, ali nije uopšte prvo to. I ti kad skupiš te pauze između i kad nakarikaš sve, to je baš predugo. Ali je baš zabava napravljeno, onda između ostalog kada vidiš da oni to zovu franšize, da oni nemaju ovo loženje kao mi, Zvezda, Partizan, da ti imaš klube u kojima možeš da treniraš bez završene škole, nego je to ipak vezano za obrazovanje, to kao college varijanta. I onda kada se oni pojave u NBA-u, baš se fokusiraju na likove, na igrače, nema to ono kao timski, nego vidiš kako baš moraš da se boriš da bi isplivao. I zanimljivo je da je jedan igrač koji nije tako nametljiv, koji je ono all-around igrač koji može da doprinese asistencijama, skokovima, koji je onako dobrica, uspeo da ispliva u timu kao lika koga guraju sad kao, eto, ti si naše prvo lice. I ja sam lajkao tu stranicu, ne znam, Denverovu, redovno izbacuju kao Joker, pošto ga tako zovu, Jokić, pa kao Joker, i onda sve njegove neke smešne klipove ili ti pokažu njegovu statistiku, tako da on je lice koji će potpiše taj maksimalni ugovor, koji je recimo 25 milki ili 30 po sezoni. Sledeći ugovor će mu biti ogroman. Ne još, sledeći ugovor. Da se pretvori u to glavno igrač. Da, kad izađe iz ruke ugovora, onda je, i sad to je baš ozbiljno napravljeno i meni je drago što je uspeo. Ali zanimljivo je, recimo, znaš, to upoređivanje, recimo, gledao sam da li je neko komentarisao baš u vezi sa Teodosićevim dolaskom, jer je neko od tih američkih youtubera pratio njega u evropskim ligama, da, ranije, i kao, baš se pita kako će sad to da se odrazi na ceo taj stil igre i kako se NBA košarka generalno pomera bliže tom evropskom modelu gde je mnogo više ono kao favorizovano gađanje trojki i uopšte ta timska igra i kako ne postoji individualac, baš na temu te franšizacije igrača kao junaka tima. Dobro. I onda je dovedeno u pitanje ko bi pobedio valjda onda kada su nas izbacili sa zbog sankcije to, da su... Da, ko bi pobedio između ta dva Dream Teama, da li taj naš SFRJ Dream Team u tom trenutku, u kome su bili, ne znam, Divac, Kukoč i ko sve ne, koji igraju u NBA-u, i ta ona najjača, otprilike Dream Team ekipa. Ono što zovu Dream Team sa Jordanom i tako. Ja mislim da je bio Magic, da li je bio Jordan, možda, mislim baš je bila jaka ekipa. I kao da su to ono kao dva dominantno različita stila igre i da se sad NBA pomera tom stilu igre kakav je negovao taj SFRJ Dream Team još krajem 80-ih i početkom 90-ih. A pazi, ukratko da ne dojim, pošto baš dosta pratim NBA u posljednje vreme, nekako opušta me, baš tu napravili kao zabu, i oni imaju 84 utakmice tokom sezone, pa počinje play-off i ti vidiš veliki prelaz iz tih utakmica, kada imaš 84, ne moraš lako da dobiješ, očigledno je, i onda u play-offu se igra mnogo ozbiljnije i odbrane sve, i ti onda shvatiš da nije to baš kako ljudi misle, oni se zezaju, šutiraju u prvih 5 sekundi napada, ne, baš u tome se i radi, što ako ti ne izgradiš napad u prvih 10 sekundi, posle odbrana toliko dobra da nije ti lako da izgradiš poziciju. I promenilo se samo veliki zaokret u ove 2-3 godine što su shvatili da šutiranje trojki nije već tako daleka udaljenost. Zašto bi šutirao sa polu distance za 2 poena kad možeš se pomeriš metar unazad i da pogodiš trojku. I poslednje 2 godine se obara taj rekord kao sa najviše pogođenih i šutnutih trojki u istoriji NBA ligi. Sad to je to pomeranje, a ovo za naše igrače, što je sad kao trend, mi je drago što je to Jokić je sad toliko popularan, Bjelica i ovu sezonu dobro igrao, malo se muče svi sa povredama. Teodosić se nije odigrao gomilu utakmicu, ali se nekako uklopio, a Bogdanović je najplaćeniji ruki. Ruki je to kao da je prvi ugovor koji potpišeš, i on valjda uzima 27 miliona za 3 godine, što je... Da, što je u tim... Što je za njih, za ruki... U tom kontekstu, da. Ogromno lovo.
Ali on je sebi, znači, izgradio sad i brand nakon... On je osvojio Euroligu, on ima 25 godina, nije on klinac, on sad treba da pokaže nešto. Tako da, eto, što tiče tih sportskih uspeha, lepo se izdešava, sad čekamo se Đoković vrati, pa da ljudi imaju još nešto o čemu će da pričaju. Pa dobro, šta imamo još od ovogodišnjih trendova i da je kod nas nešto obeležilo? Ima nešto o Vugi da... Vučić. Pa kad pogledaš, to nije samo ova godina, unazad... Da, kažem, mislim kao on je sada dobio na predsjedničkim izborima i došao je do pozicije koje je jurio, znaš. Kad je pobedio Trump? Trump je pobedio u decembru, ali imao zvaničnu inauguraciju u januaru, ili tako? Moguće da je kraj. Zakletva je bila u januaru. Da. Sve sad, kako je to... A naši predsjednički izbori su bili u martu, ili tako. Hoćeš kažeš da je interesantna pojava kao misliš Vučić predsjednik, Trump predsjednik? Kao slične figure ili ne? Pa možda slične figure u tom nekom ego tripu, ali ovako sa strane načina na koji se oni prikazuju, postoji izvesna razlika kod njih. Ali zanimljivo zbog Vučića nije to što... Nemamo mi ništa novo kažemo. Ogromna stvar. Pazimo. Nemamo mi šta kažemo novo Vučiću, ali ono što je bitno tu jeste što su studenti sada kao izašli na ulice da se pobune protiv političkog režima, da se pojavili u određenom broju i da na kraju od toga nije ništa nastalo. Upravo zbog toga što su bili ignorisani ili su bili drugačije prikazani u medijima. Mada ni ja ne bih rekao nešto su preterano drugačije, jer kad imaš masu od kojih se 50% pojavi čisto radi bleje sa flašom piva u ruci i onda se pojave novinari koji fotkaju te flaše piva. Dobro, ali to je meni zanimljiv spin. Da, ja mislim da je to bio deo medijskog spina u neku ruku. Nisu oni ni bili toliko nešto u vestima izgurani, ali tamo gde jesu prikazani su na taj način i onda automatski imaš ljude koji gledaju to, koji ne obraćaju pažnje ili koji kažu kao idite, završite studije, nemojte tu da se izmotavate. A sad svejedno da li si išao ili nisi išao, ako ti vidiš u medijima šačica ljudi, 3000 ljudi je izašlo, a onda gledaš snimak ovih ljudi, Ne davimo Beograd ili ne znam, nekih drugih organizacija po Facebooku, koji postavljaju i sad ti vidiš gomilu ljudi, što je jedno 15-20 hiljada ljudi bez problema, to znaš na osnovu ovih dočeka ispred Skupštine, kada je odjednom 100.000 ljudi dočekao sportiste, ali šačica ljudi se skupila da protestuje. To je kako ti oni prikažu to. Da, klasičan obrat. A da, jeste više, ja sam zaboravio skroz na taj početak godine, nekako očekivala se pobjeda, to se sve izdešavalo, da su bili protesti, i nekako kad god su neki protesti nešto uradi... Pa dobro je bio prvi moment sa našim šaljivim kandidatom, to je satiričnim. Beli, da, koji je... Mislim, to je baš bila onako zanimljiva kampanja, opet sa te strane, koliko su tu društvene mreže u stvari uticale da on postane onako, mislim, neko ko uopšte može da prikupi taj dovoljan broj potpisa. A šta je, ima slična situacija u Velikoj Britaniji, ali mislim da je za parlament, onaj Bucket Lord ili kako se zove. Da sve on nešto dao, ista fora, samo što on se pojavlja uvek sa tipa nekom maskom na glavi koji izgleda ala Darth Vader sav u crnom modelu i on ima tu neku svoju spiku slično po modelu, da ne mogu da se setim. Da, ne mogu da se setim onda da li je to bilo pre ili posle Belog. Ne znam, ja mislim da su pominjali baš da je neki italijanski komičar imao sličnu kampanju pre par godina. Mislim, tu parodijsku i da je on na kraju valjda i uspeo da uđe u parlamentu ili tako nešto. Ne znam. Dobro, nije nova priča, ali je nova kod nas, ovo za Belog. Pa dobro, ali mislim, to samo znači da se otprilike kod nas ta komunikacija već u velikoj meri pomera na mreže, samo nedovoljno da bi moglo da se to onako uozbilji. A druga strana, očigledno su ljudi toliko nezadovoljni opozicijom, da nemaš kandidata za koga ćeš da glasaš ako ne podržavaš vlast i onda kao ajde, ako ne veruješ da će tvoj glas da završi u okviru neke, pa sad neću više reći ideologije, ne verujem da postoji neka tu ideologija, to je onda ćeš da glasaš kao, eto, iz zezancije. Dobro, to je što se tiče nas, kao nismo nešto imali dosta stvari koje su u Srbiji dešavale ili smo propustili, ali kao šta su svetski trendovi koje ste vi uhvatili negde? Pa dobro, mislim, u vezi sa ovom pričom, Trump jeste definitivno bio kao obeležio ovu godinu. Mislim, i njega smo već pominjali u ovim ranijim podcastima, skoro u svakoj epizodi. Moguće. Ali jeste ovo bila njegova godina, mislim, i nekako mi se čini da je on nju izneo. Mislim da nije pokleknuo u svom nastupu.
Pa u smislu obećanja, koliko sam razumeo, jeste. On je imao onako vrlo radikalnu spiku i pitanje je šta će se od svega toga desiti. Ba da, ko je sad opet pomeren na taj srednji put, negde da u stvari on radi... I za razliku od ovog našeg ponovo izabranog, ima drugačiju spiku. Ja očekujem da će ova vlast da ostane i sledeće 4 godine, jer ne vidiš neku promenu. E sad, za Trumpa je pitanje, jer se podigla se ono velika priča. Skoro vidio da je Vučić najavio da će se povući iz politike 2022. ili tako? I najavio i da će nam biti bolje 2017. 2018. Tako da, mislim, ima tu dosta tih običanja. I Siniša Mali je rekao da neće da se kandiduje, pa je rekao posle možda će da se kandiduje, pa tu više ni ne znam. Dobro, ima tu dosta stvari, to je ovo što pričamo, sad kao mi smo ovde da na YouTube pravimo podcast i kao u trenutku nisi siguran da li da opsuješ, da li je ovo nekorektno što ćemo reći, a onda odgledaš samo šta ti političari govore svaki dan, šta tweetuju, ovaj lik isto ste bilo što je linkovao neki porno sajt, da razmišljaš? Da. Pa dobro, evo mi možemo sad i, znaš, kao da ćutimo 5 minuta ili možemo da pričamo apsolutne gluposti. Ja baš mislim da je ova godina političke korektnosti, ali ne u klasičnom smislu, nego izokrenute političke korektnosti. Mislim, to je nešto što je sada dovelo do samoubistva ove porno glumice, August Ames, koju smo već nakratko i pomenuli, ali nešto što je aktuelno. Znači, to su ljudi koji njoj govore da ona mora da ima seks sa ljudima koji su snimali gej porno filmove, i to maltretiranje tih social justice ratnika je dovelo do toga da se ona ubije. I da napiše taj njen iconic poslednji tweet, kako je glasio još? Fuck y'all. Fuck y'all. Fuck y'all. Nekako baš je autopoetički. Fuck y'all, da. Meni je zanimljiva ta priča, mislim, ja sam nju tek skoro otkrio. A onda se ubila. I ubila se sad, u stvari nađena je mrtva nakon overdoza tabletama još jedna porno glumica, odmah... Par dana posle. Nedelju dana nakon nje. Zavjera. To neka zavjera, neko ide redom i ubija porno glumica. Čekaj, između osnovu stvari koje su obeležile ove afere koje smo mi pominjali, Louis C.K., Weinstein, Kevin Spacey, to je bila neka zavjera lovne veštice. 2016. godina je bila godina gde smrt dolazi po poznate ljude, a ova godina je godina gde seks i porno skandali dolaze po ljude. I T.J. Miller, inače, to je sad nova informacija, ako znate za tu glumca, iz Silicon Valley, onaj lik, Early Bachman. I za njega ima sad nekoliko, pojavilo se skoro. A vidite, jel to može da bude neka teorija kao što kod nas, da bi se skrenula pažnja sa neke političke priče, imaš spinovanje oko ove pevačice koja je ubijena još pred 1,5 dana ili 2, pa ti 6 meseci serviraju priču o njoj, da se ti baviš nebitnim. Ja sam sad skoro da vidu novinama, to je sad stara veza. Kao baviš se nečime što nije ključno za tvoj život, sad misliš li da to može da bude i američka priča, da kao se skrene pažnja malo sa Trumpa, a kao evo vam afere ljudi koje obožavate, jer kao Kevin Spacey je veliko lice, pa kao evo kao je malo i u komediju, pa sad ova priča sa porno glumicama. Da. Pa ja mislim da je opet dovoljno Trump zastupljen u vestima, da nema tu potrebe da se nečim drugim skrene pažnja. Nije da se nije znalo za Spacey. Trump je jedina osoba koja je preživela seksualni skandal i postala predsjednik nakon skandala. Kolika je to moć? Da. To je taj reality moć. Grab him by the pussy. Eminem je baš u novom albumu hejtovao Trumpa kao i u onom freestylu, ali u jednom trenutku rekao postoji jedna stvar sa kojom se slažem, a to je grab him by the pussy. Kao sledeća vest, Eminem je optužen. Nije dobar. Da, ti gledaš kao šta je on sve izgovorio, kapiram da je on heroj ovih svih politički nekorektnih i nenormalnih ljudi. I kod nas je bila ona afera, Bratislav Gašić, valjda što je prokomentarisao onu novinarku, što je na kolenima, pa je onda bio smenjen, u stvari očigledno je bio suspendovan jer je sad ponovo izabran na drugo mesto, ali on je zbog tog nekorektnog komentara koji je bio off the record, ostao bez pozicije, a Trump izvukli su gomilu nekih stvari i javno se zna kao kakva je ličnost i eto predsjednik. Ali ja mislim da je to upravo zbog stava, znaš, mislim, zato što on može da asimiluje te stvari u sebe i da ih predstavi kao neku njegovu autentičnost.
Pa zato su i predstavili ovog Garrisona tako, kao fuck em all to death, i to je njegov slogan bio. I kada to kažeš, posle sve ostalo što kažeš ili uradiš nije dovoljno eksplicitno da može da nadomesti. Može i to da bude kao... Pa da, pa znaju i South Parka na koji način plasiraju svoje priče. Da, obožavam kako oni to prikažu. Pa dobro, a spineri? Da, ne vjerujem. Simbol godine, fidget spinner. Ako što je ovaj Ajit Pai, ovaj što je za net neutralno sada furao tu spiku, on je napravio video gde vrti spineri, kao evo sve šta ćete moći da uradite nakon što net neutralno spadne u stranu. Moći ćete i dalje da se snimate sa svojim fidget spinnerima i lightsaberima i ne znam ja. Nisi vidio to? Ne. To moraš da vidiš odmah posle podcasta, on je udes, znači bukvalno se svima smeju u facu. Da mislim njega sa naočarima, nekom dečijom igračkom puškom i spinerom koji se vrti u ruci i ja mislim da je u odelu Deda Mraza ili nešto tog tipa. Koliko je njima dobro, brate. Ja mislim da su oni baš sad, možda zamisliš da si ti sad američki intelektualac i živeo si tako onako relativno konformistički, znaš, mislim ono kao, imaš dosta tih, ne znam, prednosti američkog života koje ti okružuje, eto, znaš, mislim, zalažeš se za neke prave vrednosti i tako, ono, znaš, kao živiš u jednoj bajci i onda ti dođe Trump, pa frka oko net neutralnosti, pa ono frka oko rasizma, oko toga ko će da bude pušten u državu, ko neće. Znaš, mislim, konačno se dolazi do toga da ti Ameri koji brane američke vrednosti više i ne žele toliko da budu smatrani Amerikancima. Američki san. Pa dobro, to je... A dobro, to je uvijek bilo problematizovano, mislim, Hunter S. Thompson je još kad je pisao 70-ih, 80-ih onu knjigu Fear and Loathing in Las Vegas, gde preispituje vrednosti tih traženja američkog sna. Da, najbolje mi je bilo, kad smo pomenuli Spacey-a u ovoj sezoni, nije to je stara sezona, House of Cards. Kako se zove, Amerika radi, kao promenio je slogan. On nije promenio priču od američkog sna, to je kao pa Amerika radi, trebalo bi da svi imamo poslove, kao da ponovo izgradimo, da Amerika bude velika, jedno. Tako da on je bio spreman da promeni paradigmu i kao da se istakne kao veliki lider, to je nešto što nije baš tako lako reći u tom svom prvom mandatu. Ali dobro, evo sad se već menja i taj američki san sa ovim obećanjima novog lakog bogatstva. Znači, ako majnuješ Bitcoin i ako ga sad kupuješ, pa da on raste, pa da pojma, niko nema o čemu se radi. Eto, Bitcoin isto. Da, Bitcoin je još jedna ključna reč. Nije ovogodišnji hit. Pa da, on je porastao tipa, da li $250 ili 750 bio na početku godine, do tipa 10-15 hiljada. I to skače, ide gore dole. Ti znaj koliko imaš Bitcoina. 0,00001. I to je okej. Imaš za ovu godinu. Da. A inače, Steam, servis za videoigre, je povukao Bitcoin kao mogućnost plaćanja zbog toga što kao toliki skok postoji u da neko može da kupi kao sve igrice na Steamu. Da, onda su rekli kao mi ne želimo s time da se igramo i onda nećemo sada više da baratamo sa tim. Iako neke druge firme i kompanije daju mogućnost da plaćaš tom valutom. Tako da, diskutabilno je više koliko postoji konkretan uticaj i promena. Pa dobro, ove godine je došlo i do te pojave, ja mislim, neke nove vrste ovog MLM, multilevel marketinga koji ima kod nas veze sa kriptovalutama, onaj OneCoin, ne znam da ste ispratili tu priču. Aha, ba ima ih, ali... Da, ali to je nekako novija, pošto su kod nas ti, znaš šta znači MLM, multilevel marketing ti je ono kao što je, ne znam, recimo, Oriflame ili Avon ili onaj stari, onaj Amway, one sredstva za čišćenje kuće. Znači gde ti praktično zarađuješ od svih ljudi koji uvedeš u sistem i navodno je taj sistem, ne znam, na neki način bolji zato što se gube oni troškovi koji se ulažu u marketing, nego se sav taj novac vraća u sistem i raspoređuje, jel te, po toj nekoj hijerarhiji. Ali je zanimljivo bilo zato što su ranije većina bar tih MLM struktura imali neki proizvod konkretni, pa ne znam, Kirby ili ja mislim da svaka od tih nekih stvari koje se ne reklamira direktno na televiziji jer nemate troškove marketinga, ali ovaj put se dešava da je otprilike u sredini te MLM priče nešto što nije u stvari proizvod,
nego je kriptovaluta. I opet sa mojim ti nekim ograničenim znanjem, sada se prodaju edukacije o toj kriptovaluti koju je izmislila neka Bugarka i tako, mislim, eto, to je sad najnovija fora u Srbiji, da je to opet taj najnoviji san o zarađivanju ogromnog novca. Nisam siguran da ste do kraja. Ni ja, nisam, zato sam, znaš, kad ga čujem, pa mislim, ne želim se baviti marketingom. Kada čujem, nisam siguran da želim ničime se baviti. Daj da završim moj podcast. Šalim se. Jedino za marketing, misliš što je, ajde da kažem, relevantno koliko ja pokrivam taj deo je što se izdešavalo na Fejsu svojim Explore feedom koji su uveli, u smislu kao kako je to uticalo na gerila marketing i Facebook marketing konkretno. Eto, to je jedna od stvari koja je obeležila, zato što je bilo gomila hejtova i komentara. Dobro, sad su već počeli da se javljaju i neki članci iz ovih drugih zemalja. Sad sam skoro čitao neki poljski članak o tom Explore feedu koji prikazuje otprilike statistiku, jel te, koliko je zavisio saobraćaj sa Fejsa tih nekih velikih poljskih publishera i kako to na neki način menja ceo pristup. Ali nije samo velikih, znaš ko tu najviše strada? Pa, ovi najmanji. Pa da. Pa oni nemaju mogućnost. Meni je to baš drastično palo, ne samo Explore feed, nego i čitava ta promena oko načina na koji reklamiraš. Ja sam ranije za manje pare mogao da dođem do više ljudi, sad za te pare sa istim targetingom. Pa prodaj Bitcoin, neću, čuvam ga, za neka bolja vremena. Ali jedno, blic pitanje, pesma godine. Despacito. Željko Joksimović, Despacito. Po tekstu Iva Andrića iz Rane Pasa, njegovog stvaralaštva dok je još pisao poeziju. Da, čitam. I onda je to prepevano u stvari, očigledno je uticaj i moderne. Pa Despacito. Koliko je to i kod nas isto postalo popularno da moj brat od tetke išao na koncert. On je hteo da sluša tu pesmu. On ima 8 godina. Ma nije bitno to, nego ljudi idu na koncert da znaju jednu jedinu pesmu. Pa šta je, to ide na repeat, ono dok ti ne ispere mozak, a već ti ispravo mozak. Čeka se ta pesma, ali je 2 puta otpeva. Znaš. Verovali ili ne? Jedan na početku, jedan na sredini. I onda svi odu i ostanu samo hardcore fanovi. Koji znaju i ove ostale remikse. Čekaj, kako svi odu? Kao na pola koncerta se pokupe svi? Da, moja keva išla sa bratom i kaže na pola je otpevo još jednom i ovaj mali je bio umoran. I kao idemo mi. I onda su sve majke i babe koje su došle sa decom otišli što je tipa ono pola koncerta. Koliko je to genijalno. Ja tu pesmu... Pa živimo u fenomenalno vremena. Pesma je genijalna, nego što ja nisam čuo pesmu kada je bila toliko popularna, da li sam zakasnio recimo mesec dana, 2 meseca, 3 meseca, nemam predstavu, ali nisam znao za pesmu, nego sam, konstantno mi izlaze ili neki kaveri, ili neke zezancije, neki mimovi, i onda shvatiš kao, aha, Despacito da vidim šta je, i onda sam čuo pesmu. A najgenijalnija stvar je bila neki Azijati koji su kao u kolima i kako izgleda pevanje Despacito zapravo u svetu. I sad kao ide pesma. Despacito. I svi znaju da izgovore Despacito i onda nastavljaju. Ja mislim da Master hoće da kaže da on u stvari zna ceo tekst. Ne. Mislim, ti kada prevedeš strane, kad sam bio ono klinac i to, slušam stranu muziku, ne razmišljaš mnogo o tekstu i sad sve jedno da slušaš neki haus, gde rumunski haus, koji je na španskom englesu, i ti kritikuješ ove naše folkere ili pop muzičare, kao vi kakav tekst ima, kad prevedeš strane tekstove, čekaj, po čemu se ovo razliku? Prevedi Kendrick Lamar. Kendrick Lamar, album godine, Damn. Prevedi Marcello. Na srpski žednog preko vode. I dalje. A, pa eto, to je još jedna od stvari. Ima još jedna stvar kada se setio kao i srpska, u smislu domaće produkcije ovih serija. Mi smo pominjali Senke nad Balkanom, ali meni je osveženje što očigledno se pojavila neka lova u budžetu i da produkcija koja god daje izbacila jedno 4-5 sigurno serija i da više nemamo u prvom planu ove turske, indijske serije, zavisi normalno od kanala, nego da imaš neki domaći sadržaj.
Tako da mislim da je to dobro prvo za naše glumce što konačno imaju neke uloge. Pa da, i dosta je najavljeno za narednu godinu, tipa Nečista krv. Da, za 2018. Nemanjić sad krajem decembra. I ja samo zbog toga to poštujem jer raste ta produkcija. Ja sam vam pričao već jednom prilikom, znaš da se sinhronizuju svuda u Evropi, nazovi veći jezici, Nemci, Francuzi, Rusi, Španci, Italijani, oni sve sinhronizuju. I ostalo kad sam pitao, dobro, mislim, za ne želiš da čuješ originalan glas glumca iz, ne znam, Hollywooda, oni su se navikali, to je njima čitava jedna industrija, oni kada bi to izbacili, znaš ti koliko ljudi bi ostalo bez posla. I nije to ni loša stvar industrijski da postoji. Tako je ovo za serije. Tu bi glumci nemaju dovoljno posla, kukaju, ovako i onako. Pa u redu, ulagaju u tu seriju. I onda prvi bum koji se u stvari desio je da je Bjelogrlić od ovog filma Montevideo, jel to je bilo priča, napravio seriju koju je RTS iskoristio i onda oni su spremni vratno da učestvuju prilikom produciranja tog filma, da bi od toga oni posle izvukli materijal za seriju, nešto što će emitovati. I sada imaš taj model da se ponavlja i odjednom imamo i seriju. Recimo ovo što se pravi Senke na Balkanu, uglavnom su filmovi ili knjige. Ja ne znam strane serije ovakvog formata, istorijski trileri da budu. Ti znaš recimo, ne znam, po Dan Brownovim romanima, Anđeli demoni, a su filmovi. To je baš taj posao. Eto, da. Baš je Dan Brown i ima te nadprirodne elemente, ima malo istorijskog. Ali retka serija, nije to toliko da zasipaju sa serijama tog formata. Pa šta znam, ali imaš dosta istorijskih koje su... Istorijskih? Da, istorijskih. Ali ovo je baš napravljeno... Krimi thriller. Da. Pa, šta znam, možda... Čekaj, ja mislim da će biti, u trenutku gledanja ovog podcasta da će već proći finale. Aha. Jer je finale sad... Pa ne, pošto snimamo u junu, verovatno nije ni počela serija. Ali dobro, ne samo ta serija, i one Ubice moga oca, pa ne znam, ono što smo pominjali opet, Meso, mislim sve su to već serije, te relativno visoke produkcije, ali je to s druge strane sad, ova nova sezona Ubice moga oca ide na kablovsku televiziju. I to je opet zanimljivo u odnosu na, recimo, taj strani model, gde ćeš ti sad gledati serije, ne znam, na AMC-u, na HBO-u, na kablovskim operaterima koji imaju mogućnost da puštaju samo serije i koji će, ne znam, deo budžeta onda moći da ulože u to, da snime još 4-5 serija koje će onda ići kao kanal samo za serije. To je, kada gledaš sad kako to sad polako dolazi u Srbiju, taj odnos prema kablovskim operaterima kao nečemu što ti pruža isključivo jednu vrstu usluge. Ali pitanje je da li će da opstane. Mi smo, ljudi, Srbi su navikli da piratizuju, navikli su da ako postoji da gledaju na nacionalnoj televiziji. Ali ajde gledano sad koliko kuća ima kupljen kablovski paket. Pa dobro, ali to znači da ti ako hoćeš da gledaš Ubice mog oca moraš da, ne znam, imaš SBB internet i određeni kanal, a ako nemaš to, da li ćeš da juriš taj određeni kanal zbog te serije? Ja mislim da mislim da se Top zove kanal, da je taj kanal sad stavljen praktično u taj neki osnovni paket. SBB-ovi, MTS-ovi, čega već. Ali većina domaćinstava ima jedan od ta dva paketa, je li tako? Ja ne. Ali možda sam izuzetak. Da, ja ne uzimam pakete. Za televiziju? Kako kažem pakete, ja sam Skarlburg, kod nas to ima potpuno drugačije značenje. A šta, pa nemaš uopšte ni RTS na TV-u ili... Imam. Ali preko čega? Samo preko one digitalne, one standardne? Da. Aha. Ali mislim kapiram da će to biti problem. Ja mislim da je u Hrvatskoj sad bilo nešto za otkupljivanje prava. Sport klub je kanal kod nas koji je dosta ojačao i on je za ceo region, ali je, ajde da kažeš, srpski kanal. I mislim da se sad već zna za sledeće 2 godine ko je otkupio prava na prenošenje nekih takmičenja, između ostalo, ne znam, Lige šampiona, tog i tog prvenstva. I valjda državne televizije nisu otkupile to, što, ako se dobro razumeo, Hrvati će onda morati da uzmu paket u kome će imati sport klub da bi gledali to neko takmičenje. Eto, to mi je bilo sad zanimljivo, tako da se širi taj model, monopol. Da, pa dobro, mislim, moraju i ti ljudi od nečega da žive. Mora se živi. Dobro.
U ovom podcastu smo pokrili otprilike sve one teme o kojima smo pričali u nekim od prethodnih podcasta, ali eto, to je jedno zaokruživanje ove godine, tako da možete od nas u budućnosti da očekujete verovatno neke recenzije filmova, serije i knjige koje čitamo, a za ovu godinu to je otprilike to od nas. Nadamo se da ćete nas pratiti u sledećoj godini, naravno lajkajte nas, subscribeujte nas i sve ostale stvari koje se rade na YouTube-u. Možete da nas pratite i na Mixcloudu, vi koji preferirate da nas samo slušate. Ako vam nismo dovoljno lepi, naravno. Da. U suprotnom gledajte nas i ostavite komentar. Koliko smo lepi i ko je najlepši. Ako mislite da smo neke... Mislim da si ti s tim dženterom pobedio. Zbog džentera sam i hteo sada da aludiram upravo na to, zato što ne pobedim. Ako mislite da smo neke teme propustili, slobodno ih stavite u komentare. I do sledeće godine... I could almost feel his balls on my fist!